Izvidjavče, jeste došli pomognuti? Jeste nešto donili ili ćete samo da radite? Samo radim. Kao volonter? A to je izvidjačka ekipa, koja? Pa koja pomaže, bez nadoknade. Ne, ali kako se zovete, koja? To je naša Pirotska? Pa izvidjači Pirot. Odred izvidjača Pirot. Koliko vas ima? Pa za sad smo na šestoga. Vi ćete sad ovde da pomažete da se ovo sredi, da se skladiraju, tako? Da. Bićete tu celog dana? Pa najverovatnije. Kako se zoveš? Popović Vladimir.